I nešto novo. Ovo izgleda imala priliku prvo publika u Sloveniji da čuje, pa tek onda mi ovde, ali svakako nikad nije kasno, što se kaže i kod nas ovde u Grandu. Dobar dan, Marko. Ovo je tvoja solo pesma, dakle, nakon učešća u slovenačkom show programu Ja imam talenat, tamo si osvojio sve i sad si se vratio na ovo tržište, odakle si i otišao tamo. Tako je. Prvo, hvala ti na pozivu. Hvala da si mi pustio da predstavim svoju novu pesmu, Malo, malo vode. Ja sam u Sloveniji u poslednje dve godinice, zajedno sa koronom tamo, evo sada... Dobro, ali to je ono kad kažu korona je donela nešto dobro. To jeste. Ti si bio ovde u Beogradu, radio i po klubovima, bilo je dosta svirki, bio si pred grupa mnogim našim poznatim pevačima i krene korona, ti odeš za Sloveniju i prijaviš se tamo. Prijavim se tamo i evo čuda, sad se vraćam ovde i predstavljam našu, predstavljam moju novu pesmu. Kako ti izgledalo to učešće tamo u tom show programu? Došao si do finala i... Šta dalje? Šta sad? Jedno izvanredno iskustvo. Toliko profesionalaca na jednom mjestu. Ja sam stvarno jako srećan da sam dobio šansu i da sam prošao do finala, mi se stvarno pokazuje da ipak nešto dobro radim ja ovde. Dobro, a što Ja imam talenat, a ne Zvezde Granda? Evo vidiš, u Zvezdama Grande sve više je izvođača pop muzike koji se prijavljaju za ovo takmičenje i nekako i oni i pobeđuju. Ja nikad nisam rekao da neću da se prijavim na Zvezde Granda, tako da ja u trenutku kad sam se prijavio na Slovena ima talent, sam imao slobodno vreme. I to je nešto što sam prvi put u životu imao posle 10 godina. Jer kako sam bio klinac, to je bio jedan kafić, drugi kafić, treći kafić, četvrta svadba, ne znam. Uopšte nisam imao vremena da razmislim o tome. I korona mi je stvarno doprinula da mogu da razmislim o tome šta ja zapravo želim. Želim da stvaram svoju muziku, da budem... Mislim, poznati ljudima kao neko ko piše svoje pesme, a ne kao neko ko peva tuđe pesme. Dobro, kanta autori su danas kod nas postali popularni. Ima ih sve više. Ranije je to bilo uglavnom kompozitori, tekstopisci rade za njih, ali imamo tu mogućnost i sreću da pevači sami stvaraju svoju muziku. To si ti uradio i ova pesma koju smo čuli, odnosno spot koji smo pogledali je tvojih ruku delo. Ja sam ti rekao, ovo malo podsjeća na muziku koju radi Aleksandra Kovač, koju je radila za neke boys bendove. Pa izgleda to tvoj neki stil? Pa moj stil je pretežno pop. Sa nekim, ako mogu da kažem, i rock manirima. I ja želim da pokušam da u novoj muzici održim gitaru. Da je gitara prisutna. Dakle, da ne bude kao stare rockerske stvari, jer mislim da su s razlogom to stare stvari. Sad želim nešto novo. I želim da je gitara prisutna na jedan drugačiji način. To je pop manir, a moja sljedeća pesma koja će izaći za par meseci će biti isto jedna pop pesma, ali sa balkanskim prizvukom. Jer želim da isto pokažem da se zna odakle sam, da odlazim odavde. Dobro, dolaziš odavde, dolaziš iz Leskovca. Tako je. I to je ona stvarno veliki uspeh za ljude koji dođu iz tako manje sredine. Prvo da naprave dobar posao u Beogradu. Ti si radio i na brodovima. Na brodovima. Dakle, imaš bogato muzičko iskustvo sa samo 20 i nešto godina. Tako je. Ja sam na brodovima bio skoro 3 godine. To su nemački kruzeri koji obilaze ceo svet. To ne samo što je bilo bogato muzičko iskustvo, to je bilo prebogato životno iskustvo. Jer baš to što si rekao, dečko iz Leskovca sad ima šansu da vidi kako ljudi žive na Jamajki. Kao, wow. Kao ono, posle Grenland, pa posle, ne znam, prvi put u životu sam vidio Santu Leda. Mislio sam da je to samo u filmu i mi je kao, wow, čovječe. Odlično, odlično iskustvo. Dobro, ajde čujemo tu tvoju autorsku pesmu. Dakle, čuli smo te u spotu. E sad vidimo koliko ima razlike između spota, odnosno pesme i uživo izvođenja. Može. Duga je ova noć, zatvaram oči, a kazaljka se zaledi. Isti hotel, drugi grad, okean, a gde si ti? Kažem sebi, bit će bolje sutra, svako sutra ima svoje sutra ljubavi. Tužna pesma budi jutra, a gde si ti? Kao malo, malo vode na dlanu, ja čuvam moju lepšu stranu i pevam na glas, ja ne dam na nas. Ti si moj mali komad sreće, moje životno umeće, ja pevam na glas, ne dam na nas, ne dam na nas, ja ne dam na nas, ne, ne, ja ne dam na nas.
SNS. Bravo, nema neke velike razlike, znači da, evo, kreće audicije, to sam malo prepričao sa Nemanjom Petrovićem koji je učestvovao u show programu Zvezde Granda, pa evo, možda da se prijaviš, a? Što da ne? A, je li imaš snage za još jedno takmičenje, za to ocenjivanje, za ispadanje, za tu tremu, za iščekivanje svega toga? Pa iskreno ti kažem, ja mislim da ako nemaš snage da te neko... osuđuje ili džadža u ovom poslu, onda ti vjerojatno nije mjesto u ovom poslu. Dobro, kad bi birao mentora, ko bi to bio? Ako već, evo sad, prijaviš se, šta bi bilo dalje? Hoće biti Marija Šerifović ponovo. Pa, dobro, evo sad od ovog žirija Marija, Đorđe, Mili, Snežana, Bekuta, Ceca, Viki. Marija Šerifović. Bosanac. Marija Šerifović. Marija Šerifović. Dobro, kažem, bio si predgrupa mnogim pevačima. Kako je to iskustvo i to kad stojiš na sceni sa ljudima koji su ti nekad bili idoli i čiju muziku, na primjer, izvodiš i pevaš? I ko su bili ljudi pre kojih si pevao? Najveće ime je bio Goran Bregović. Mislim, to je ujedno možda i najveće ime na ovim prostorima. Posle Zdravka Čovića. I to je bilo pre 30.000 ljudi skoro. Tako da je bilo fantastično iskustvo. Mi smo bili jako mladi. Ja sam imao 16 godina tada. Isvirali smo našu prvu autorsku pesmu. Ljudi su bili oduševljeni. Čak i Brega. Posle toga napravili smo slikicu. I ja sam ga pitao kako vam se čini. Bio je jako prijatan. I rekao je samo napred, momci. Samo gurajte. Dobro, a ovi naši Leskovčani... Ima ih mnogo. Ja sam bio sam dva puta predgrupa Amadeus bendu. Jednom se desilo, to je mislim, šala, da su kao oni bili nama predgrupa. Jer imali smo jedan veliki humanitarni koncert u Vladičinom Hanu i njima se žurilo na sljedeći nastup. I onda su rekli, da li može Amadeus ipak da svira kao prvi samo da reše i onda moraju da idu nadalje. I mi smo bili, naravno, kao oni su prerušeni, šalili smo se. Dobro, ajde kad si već tu, da čujemo još nešto iz tog tvog bogatog repertoara. Ajde, ako može, jedna od mog omiljenog gitariste. Sa desne strane noćas nema te, a znaš da je krevet već i bez tebe. Kao na straži čuvam noć od budnih, ja sam samo jedan noć i nova bludnih. Pravi se reči uvek kasno seti, odgovor znam kad ostanem sam. Pa bravo. Ali imaš taj moment tog show programa, to je ostalo, pretpostavljam, i sa nastupa, i sa proslava, a i sa tog broda, gde mora da se nekako animira publika. Kako ne? To je, mislim, osnovna ideja. Ja sam imao opet sreću da sam... imao različite mentore muzičke u životu. Meni je veliki idol bio Michael Jackson, koji je prepoznatljiv kao jedan performer. Tako sam ja išao sve vreme na časove plesa, na primjer, da bi učio Michaela pokreta. S druge strane, sam učio i od starih rockera kao što je Angus ili Axl, tako neki, gde je sve u toj energiji. I onda sam skupio sve to, eto, u jednom liku. Dobro, znaš sve, znači pokrete Michaela Jacksona? Ne bi smio da kažem sve, ali... Znam dosta. Ja mislim da još niko se u Zvezdama Granda nije pojavio da igrao kao Michael Jackson. Koliko se sećam za ovih 20 godina da nije bilo ni jednog izvođača. Ja sve vreme kao sad navodim ono kao Zvezde Granda, valjda naša kuća, pa bi bilo interesantno videti i tebe. Jer kažu da nekako muškarci mnogo bolje prolaze kod publike nego li žene, bar u ovom takmičenju. Ne, odlično je što si mi napomenuo da su nove audicije sada. To je savršena ideja i mislim da je savršena šansa da se nešto novo pokaže. Dobro, a kako stojiš s narodnjacima? Ne toliko dobro koliko sa popom, ali stojim. Znaš, ali to svi kažu, na primjer, koji se krenu da se bave pop muzikom ili dođu na audicije ili učestvuju ili se bave pop muzikom, nekako je neminovno kad odu negde na neko veselje, proslavu ili šta god, da završe svoj blok sa nekim narodnjakom. Pa naravno.
uvek, mislim, ja nemam ništa protiv. Ja uživam pogotovo, na primjer, Toma Zdravković ili, ne znam, Halid Bešlić ili neko novije, recimo, Nikola Rokvić. Sve to odlično. Mislim, samo nisam ja toliko dobar u tome kao što su oni. Dobro, ali to kažu, evo, na primjer, Isak Šabanović je krenuo sa tim rokom i evo sad snima Rok narodnjak. To je odlično. Rok narodnjak je, mislim, nešto što je baš popularno i poznato za ovu našu, za ovo naše tržište. Mislim, Bijelo dugme, čak i U grupa, ako smijem da kažem, mislim, od Zlata jabuka je rok narodnjak i dosta naših rokera su koketirali sa narodnjacima, ali na jedan jako kreativan način. Dobro, pomenuli smo te kruzere. Šta se tamo izvodi i uopšte koliko možeš da ljudima tamo predstaviš muziku sa naših prostora, jer kažu da je mnogo toga što radi, na primjer, Bilja Krstić ili taj neki stil muzički mnogo dobro prolazi kod publike u inostranstvu. Ja imam super priču, evo sad se setio. Mi smo tamo svirali isključivo pop i rock muziku stranu, ali bio je jedan trenutak, naša bubnjarka je bila povređena, nije mogla nastaviti svirku. I ja sam ostao sam, ona bend nije mogla svirati bez bubnjara. Menadžer nam je se žalio kao, morate po svaku cenu da nastavite. Ja sam nervozan, izašao na binu, uzeo akustičnu gitaru, rekao bendu, pustite se, sam ću ja. Krenuo sviram Cecu, Beograd. I samo u jednom trenutku dva stola ustaju i kreću da vrište. To je inače nemački brod. Jok, sad se bunjen jako šta se dešava. Prilazi neka žena koja jedva priča srpski. Jedva, ono. Oduševljena sam, moja mama iz Srbije, jao. Kreće da me grli. I onda, ono, mislim, to je stvarno jedan jako lep trenutak. Posu me terali da samo za njih sviram ceo jedan deo i to je bila sve naša muzika. Dobro, ali ima toga da muškarci pevaju ženske pesme. Dženan je na karijeru započeo sa pevanjem i ženskih pesama na svojim nastupima i to i dan danas radi. Kako je to sad? Da li kao imaš i ti neke ženske pesme u repertoaru ili ne? Imam par pesama ženskih. Naravno, pretežno su muške, ali znam da od magazina imam Gutlje vina sigurno. Sa bendom kad radimo, to što sam napomenuo, Cecu. Ima par pesama. Mislim, ja volim da slušam, ali iskreno ne upuštam se baš uvek u ženske numere. Dobro, ajde da mi sad još jednu čujemo, a posle za kraj možda ti nateram da otpevaš neku žensku pesmu. Može sad jedna za žene, ali muška. Ajde. Magla na mom prozoru miriše na nevolju, noća sam ti tako sam. Kiša pere ulice, gde si moja ludice, još bi nešto da ti dam. Jedina, šta si mi uradila, srce mi je pustinja, ljubav je presušila. Pustila, kad me nisi ljubila, jedina. Bravo. I sad nekako pred kraj ono što pitaju sve momke koji sviraju gitaru, je li gitara počela da se svira i da učiš gitaru zbog devojaka i da li devojke i dalje padaju na gitaru ili na nešto drugo? Teško pitanje. Ja sam gitaru krenuo sviram zbog društva, iskreno. Moram da budem iskreno. Bili smo na jednoj ekskurziji. Tu je bio jedan stariji gospodin koji nas je zabavljao i svake večeri bi on svirao akustičnu, svirao Plavi orkestar, bio Čorbu, Bijelo dugme, ne znam, sve to. Mi svi pevamo zajedno, zagrljeni, i mene je to uvek oduševljavalo. Nedelju dana kasnije sam došao kući, teta pitala, Maki, Boba je krenuo svira gitaru, moj burazer, što ti ne bi probao? Ja sam se instant setio na ovog lika i kao, što da ne? Što da ne? Savršeno. Probao. Mislim, ja tog čovjeka i dalje ne znam. Ne znam njegovu ime, ono, ne znam njegovu sliku više. Imao sam je da skoro izgubio sam slučajno. Volao bi da ga nađem. On je iz Ade tamo, iz Vojvodine. Ali, eto, ja sam posle toga
krenuo sviram što više, uvijek imao njega u mislima, da okupim društvo, da se svi zezamo, da svi uživamo u nečemu što je lepo, nešto što širi me, ljubav. A ovo je drugi deo mog pitanja, da li devojke i dalje padaju na gitar ili na nešto drugo? Prave devojke padaju na prave vrednosti, ja bih rekao sad ove druge, ne znam na šta padaju, ali njih sad ima malo, nažalost, malo više. Dobro, jesi osvojio neku devojku sviranjem i pevanjem ili? Kako ne, kako ne. Jesu. Dobro. To je sve što mogu da kažem. Dobro. Hoćemo li još nešto za sam kraj? Hoćemo li još samo nešto za sam kraj? Evo, za kraj, čisto da se pozdravimo. Tako mogu samo da vidim šta ćemo, a? Da provamo, a? Ide. Pa, jeste. Ceca. Može? Može. Znam, za jedan grad zove se Beograd. Znam, za jedno ime, ali ga ne spominjem. Znam, za jedan grad gde si večno mlad. Znam, i jedno srce što ga proklinje. Ćemo zajedno, a? Ja baš ne pevam. Ne bi da ti kvarim pesma, ajde ti refren. Jednom sam probala te tvoje usne od šemera i ko će ovo ludilo da opera. Jednom sam probala iz srca da te izbriše svako proleće na tebe miriše. Bravo, Marko, hvala ti na današnjem gostovanju. Lepo smo se zabavili. Sad samo da si u Zvezdama Grande, da si ovo odsvirao, od Bosanca bi čuo, ne valja da komponuješ pesmu. Ne valja da ti komponuješ sam pesmu, pevaj onako kako si je čuo. Ali svakako, ukoliko si prijaviš, mnogo sreće. Želim ti sreću i u tvojoj karijeri profesionalnoj, dakle, i bez obzira na Zvezde Granda, snimaš nove pesme, radiš i to je to. Hvala ti puno, hvala. Veliki pozdrav i to je to. Idemo na jednu muzičku numeru, nakon toga da vidimo šta se još novo dešava na estradi i šta je spremila ekipa Grand Newsa.